Nova urbana gerila pojavila se u Nišu. Oružje su im humor, sarkazam, cinizam, ironija. Mete su im komunalni i društveni problemi. Identitet im je nepoznat. Danas razgovaramo upravo sa dva niška gerilca. Jedan od njih predstavit ćemo ga kao gerilac broj 1. Gospodine gerilac broj 1, ko je u stvari urbana niška gerila, odnosno šta vi radite? Kao prvo, pozdrav svima vama, vama i vašim gledalcima. I mi nismo ni sanjali da ćemo jednog dana da se pojavimo u vašoj emisiji, zaista. Onako sa strane smo posmatrali ovu emisiju, zapravo možda smo mi postali uticajni čim smo u emisiji 15 minuta. Pitanje je ko su gerilci, ima nas između 2 i 22 i sve zavisi od veličine problema koje želimo da rešimo. Ono što je interesantno da se brzo organizujemo, da smo veoma efikasni i brzo rešavamo problem. Kao i svaka gerila Ja mislim da je tako. Ono što je neki naš rad, mislim da je to neka vrsta alternative neradu, bahatosti, lošem ponašanju, apatiji uopšte koja je zahvatila. I ono što gerila upravo želi da radi je da malo rastrese te stvari. Vezano za političare, ali vezano za same građane. Jer meta nam nisu samo komunalni društveni problemi izazvani, ne znam, lošim institucijama ili lokalnim samoupravama. Često i građani sami su doveli do toga da nekad bude nešto loše. A tu su gerilci da im pokažu da stvari mogu da se reše. Da, pričat ćemo o planovima i o građanima i o vlasti. Gerilac broj 2, kako ste se vi uopšte skupili? Kako ste došli na ovu ideju? Pa reakcija je bila, kao i priroda naših akcija, sasvim spontana. Kao i mnogi građani smo uvidjeli da postoje problemi u našoj lokalnoj zajednici. Međutim, mi smo pokušali nešto da uradimo. Dogovorili smo se kako bi mogli da reagujemo na probleme koje srećemo svaki dan i jednostavno smo smislili kojim akcijama i kojim simbolima da se poslužimo, na koji način da na jedan takav način slikovit, malo ciničan, ali i svakako sa jasnom porukom da ukažemo na postojanje problema, ali da se taj problem mora hitno i što efikasnije da reši. Je li to onaj trenutak kad čoveku pukne film pa kaže ili ću da odem odavde ili ću nešto da uradim u svom gradu? Pa jednostavno primetili smo da problemi, odnosno da stvari koje su akutne i koje su svaki dan pored nas se ne rešavaju i da to nikome ne smeta. Nama izgleda to zasmetalo najviše i pokrenuli smo akcije da bi te probleme rešavali. Možemo, krenemo od zadnje ove akcije, od beogradizacije Niša. Pa to pitanje upravo koje sam malo prepostavio, zašto niste otišli u inostranstvo ili u Beograd? Pa ja mislim da su pre svega niški urbani gerilci velike lokal patriote. I najiskrenije to mislim, poznavajući te ljude, poznavajući njihove vrednosti za koje se zalažu, to jeste tako. Pitali ste za zadnju akciju, ona je izazvala najviše reakcije, najviše nacionalnih, internacionalnih medija je prenalo tu vest, a zapravo mi smo krenuli od jedne najobičnije akcije. U Obrenoviću i tamo u ulici, negde baš na početku kod Švajcarije, pao je jedan stub za zastave na sred onog stuba za zastave. I 6 meseci je stajao na tom mestu. I mi smo svakodnevno tu prolazili, primetili smo da komšije su zapravo navikli da idu ovako sa kosim vratovima da bi izbegli taj držač za zastave. I šta smo se mi setili? Prvo nismo znali ko je nadležan za tu stvar. Šta bi jednom građaninu palo na pamet? Verovatno da pita ili da piše nekom da skine taj problem. Mi nismo znali adresu kome da pišemo, kako da pišemo i kome da se javimo. Ako mi to nismo znali, onda običan građanin sigurno nije znao. Mi smo došli gde, ušli smo u prvu kinesku prodavnicu, uzeli smo jedan par bokserskih rukavica, stavili na te držače i zapravo problem je bio rešen za 20 minuta. Ekipa parking servisa je došla, brusilicom ocekla te držače, mi smo za 20 minuta rešili problem koji je 6 meseci stajao u ovom gradu. Tog trenutka smo postali svesni ko je nadležan za te držače, a s druge strane postali smo svesni moći običnog građanina da jednom, eto, skečom, karikiranjem jedne glupe situacije možete doći do vaših problema.
To rešenje problema nas je osnažilo da nakon toga uradimo još 12 akcija. Poslednja od njih jeste da mi stvarno tu našu reku Nišu pretvorimo u reku Savu i da tvrđavu nazovemo Kalemegdan, jer mislimo da je to bila na neki način najbolja reakcija na ovo otimanje aerodroma. A ova, mislim, tada ste na te držače za zastave stavili bokserske rukavice. Imali neku simboličku poruku tu da bokserske rukavice kao zastava, mislim, sećate se onog Slobodana Miloševića, ako ne znamo da radimo, znamo da se bijemo. Nama je to borba bila da osnažimo ljude, da kažemo ok, vi ste snažni, samo nam treba malo da se obučemo u te neke prave naše rukavice. Simbol je odlično poslužio i kažem vam, posle toga su se usijali telefoni. Ljudi koji su nas već poznavali i kome smo slali snimke su bili oduševljeni i već tog dana je urbana niška gerila postala nezaustavljivi faktor rešavanja problema u ovom gradu. Da. Ja bih samo dodao da je nekoliko nedelja posle podizanja tih držača, ljudi su po navici savijenih vratova prolazili pored tog stuba, što govori o tome da je zaista dugi period to stajalo tu bez ikakvog rešenja, a da je jako brzo posle naše akcije to uklonjeno. To problem što su se građani toliko navikli na loše da nekad se ne naviknu na dobro, nekad se ne naviknu da mogu da menjaju nešto. Pa jedna inertnost, znači uočiš, vidiš problem, ali ti na pamet ne pada da ga rešiš. Čak i kad je taj problem mali, kada možeš sam da ga rešiš, da podigneš neko parče smeća, da staviš u korpu, na pamet ne pada većini građana. A zašto je to tako? Pa jedna apatija, jedna tako inertnost, jednostavno jedno neverovanje uopšte u postojanje nikakve, nekog aktivizma, uopšte nekog cilja, jednostavno. Ja mislim da je zapravo u pravu si Girilac broj 2, ali samo okruženje i to na što su nas navikli da mi ništa ne možemo da promenimo, zapravo ljude tera da zapravo ne rade ništa. Šta fali klincima kad se skupu u svom dvorištu, ima ih njih 20 i imaju dva koša koje zapravo nemaju ni obruče na table, oni će mjesecima da sede tu i da kukaju kako nema obruče i table. Ja ne verujem da je problem u novcu. Problem je da oni kažu, ok, šta da radimo, ajmo po komšiluku da skupimo novac i da sami postavimo te table, ili da odu ispred opštine i kažu, mi smo klinici iz tog naselja, hoćemo da nam sredite koš. Ili naše komšije koje žive, na primjer, u bulevaru Nemanjića, stalno kukuju u međublokovskom zelenilu, verovatno je to već prežvakana tema. Nije u planu javno komunalno preduzeće koji nikad neće da srede. Naš grad nekako iz volšebnog razloga nikad nema para za to. I oni ćute, sede na svojoj klupici i propoli i stalno kukaju o tome. Pa njih 20 valjda mogu da se skupe, uznu rukavice i očiste tu travu. Ja ne kažem da je to jedino rešenje. Ali poruka moja ka građanima je da niko neće sa strane da dođe da reši naše lične probleme. Oni mogu da dođu sa strane i da nam uznu aerodrom. Ali neće da dođu da nam srede naša dvorišta. To mi moramo sami da uradimo. Dobro, vi ste dobili konkurenciju u zadnjih nekoliko meseci, jedna politička partija redovno kosi farba po Nišu. Okej. Jel ih vidite kao konkurenciju možda? Pa ne vidim ih kao konkurenciju, zaista. Mislim, to je baš izvrgavanje ruglu javnih institucija. Svako je plaćen da radi svoje stvari, ali ne na taj način. Ne bih da komentarišem tu partiju, zaista. Mislim, verovatno je ona i prouzrokovala ovoliki broj gerilaca i ovoliku energiju koju smo nakupili. Ajde neko stane na tome za sad. Šta vi u stvari želite da poručite vlastima? Osnovna naša poruka je da zato insistiramo na nekoj diskreciji kojim se principom i pojavljujemo, da svaki građanin može da bude poput nas, da svaki građanin može da doprinese rješavanju lokalnih problema i da nije teško biti gerilac u prenosnom značenju. Samo je potrebno malo truda, malo vremena i malo akcije. To je osnovna naša poruka prema građanima, prema vlasti. Jednostavno ukazujemo na sijaset problema koji u lokalnoj zajednici postoji u funkcionisanju lokalne samouprave. Jednostavno, Mislimo da toliko je problema da ne znam, nekoliko mandata je potrebno da se reše koliko ih postoji ovdje u nas. Ono što je problem kod lokalnih vlasti je zapravo da nemaju dodirne tačke sa građanima. I to je glavni problem. Problema toliko ima... Baš trebali lokalne vlasti da imaju? Ja mislim da, ali oni smatraju da su danom
izbora na te pozicije, oni bogom dani da sede tu i da je time sve završeno. Da smo tog dana kad smo izašli na izbore mi zaokružili neko i 4 godine ne smemo da ih pitamo ništa. Možda je problem što ih ne zaokružujemo njih, nego... Postavljaju iz... Upravo tako, zato što mi glasamo za nekog čovjeka iza koga se oni kriju, onda nam ih samo postave na te javne pozicije i oni smatraju da je sav taj naš novac zapravo njihov, a nije tako. Mi svoje poreze i plate uplaćamo u taj budžet, mi poreze sa svoje stanove uplaćamo u taj budžet, mi kupovinom svakog proizvoda taj PDV uplaćamo u taj budžet. Mislim da je najmanje moguća stvar i najmanje korektna da ta vlast pita građane šta vam treba. Da organizuje jedan, ne znam, upitnik ili da pita građane ili da otvori vrat i da kaže šta su najveći problemi Durlana, ajde da ih rešimo u narednih 6 mjeseci. Ali to neće još dugo da se desi, zato što je taj novac sladak, zato što se on raspoređuje međusobno tako što ja tebi dam, ti meni daš, rešavamo svoje porodične i lične stvari, a ne stvari građana. A mislim, sada smo dali aerodrom, pa bit će više para, verovatno, u gradskom budžetu? Pa nažalost ne. Biće ih sve manje i ukoliko pristanemo na to da sve dajemo, biće ih sve manje i manje i bit će sve više posla za gerilaca. Pitam se da li ćemo uspjeti da skupimo toliki broj gerilaca i koliko će snage imati ovi gerilci. Ja vam pričam o grupaciji ljudi koji čini između 2 i 22 ljudi, ali mi ne možemo da stignemo na svako mjesto. Ne možemo u svaki taj komšilu koji nas kopka da odemo tamo da rešimo. Dve su mogućnosti rešenja. Ili veći broj gerilaca koji su hrabri da izgovore za svoju ideju, ili da političke partije i lokalne samouprave konačno počnu da rade posao za koji su plaćeni. Tu mislim i na javna preduzeća i na sve ostalo. Jedino je to način borbe. A šta vam deluje realnije? Za početak. Imati... Za početak mislim da će biti više posla za nas i više gerilaca. Nažalost. Ali hoću da kažem da svakom našom akcijom pokazujemo da uz malo truda i još manje para mogu da se reše problemi za koje oni tvrde da su mnogo veliki i skupi. A mi nekad mislimo da nisu takvi. A ne što mislimo, nego što im pokazujemo da nije tako. Jedan teren u Durlanu, u osnovnoj školi Njeguš, koji je bio ruiniran do krajnjih granica, koji je poklonilo ministarstvo jedno, ministarstvo sporta. Grad Niš i osnovna škola su se godinama prepirali čiji je zapravo taj poklon. I pošto nisu znali čije, oni ga nisu ni pipali. To je propadalo. Mi smo se jednog dana dosjetili šta mi možemo da uradimo. Kupimo daske, boje i za 2 sata od jednog starog igrališta napravimo novo igralište. I znate šta je direktor škole rekao kad ga je pozvao vaš glavni odgovorni urednik? Ali znate ko je to sve? On kaže, ma ja ne znam, samo sam došao u ponedjeljak u školu, ovo je sjeno, od ponedjeljka bi mogli da počnemo da naplaćujemo. Zamislite vi taj nivo razmišljanja. E, zato urbani gerilci idu dalje. Da, eto, treba malo novca da se reši neki problem, malo truda, ali... I dobra ideja, ja bih dobro. I dobra ideja. Da li je, upravo to hoću da pitam, da li su ideje u stvari deficitarne, a ne toliko novac ovdje, iako naravno ima malo novca? Uvijek su ideje bitnije i zaista poneste dobrih ideja, ali i onda kada ideja postoji, mislim da je i problem u realizaciji. Ljudi jednostavno ne istraju. Ja mogu da kažem da mi oko svake naše akcije istrajemo od samog početka do kraja i kada je u pitanju ideja, kada je u pitanju planiranje, priprema i sam izvođenje akcije, istrali smo do kraja i znači oko te svoje početne ideje. To bi preporučio i građanima. Nadvezu bih se na malo pređešnju temu kako u lokalnoj samoupravi mogu ti problemi da se reše. Pa mesne zajednice su adresa gde ti komunalni problemi su najbliže samim građanima i mjesto nastanka. Treba svaka mesna zajednica da ima nekog gerilca ili nekog aktivistu, kako god. Mi smo zapravo ti aktivisti, dobrovoljni aktivisti. Svaka, kažem, takva jedna lokalna cjelina treba da ima svog ili 1000 svojih građana koji brinu o svom komšiluku, o mjestu gdje su rođeni, gdje su rasli i gdje žive. Samo bih dodam još jednu stvar. Pitanje, ideja, zaista nije veliko pitanje, jer nam ih svakodnevno nam ih daju. Znači, toliko ima gluposti, toliko ima bahatosti da vi svakodnevno se suočavate s problemom. Ako se prošetate od posla, ako ga imate, do kuće, naći ćete 5 problema na koji možete odmah da reagujete. Imate sjajan ovaj portal kod vas i onu šlajfnicu prijavi problem. Problem, da. To pročitajte jedan dan, mi to ne možemo da stignemo da realizujemo za mjesec dana.
Tako da nije problem u idejama, toliko ih ima. Problem je u realizaciji i problem je u toj bahatosti da vi ne razmišljate o problemima, da vas ne dotiču. I ja ne mogu da dozvolim sebi da me to ne dotiče. I u svom tom malom okruženju, mikrokosmosu sa mojim divnim prijateljima, ja mogu da nađem rešenje. Naprimjer, gledam televiziju sa svojom porodicom i čujem vest da je dete polomilo nogu na igralištu u Tvrđavi. Zamislite, javno igralište, gradsko, i dete padne i polome nogu. Pa šta je naša reakcija? Mi sutradan odemo, kupimo ormariće za prvu pomoć, nabavimo svu potrebnu za njih šta je potrebno, alkohol, hidrogen, zavoji, hanzaplasti, napunimo te ormariće i postavimo na sva gradska igrališta. Zato, ako su vam prijatelji iz gradske vlasti nebezbedne igrališta, evo vam prva pomoć da građani i roditelji sami mogu da previju svoju decu kad se povrede. E, dotle je došao taj apsurd. Zato što se nameštaju tenderi za igrališta, zato što nemamo bezbedne igrališta i zato što u Srbiji može samo jedan isporučilac da isporuči igrališta, a ne ona koja su bezbedna, sertifikovana i sve. E, dotle ide srž tog problema. Vi ovako iskarikirate, ljudi se malo nasmeju, kaže vi ste super, ali kad dublje zagrebete, nije to baš tako sjajno. Dakle, politika je svuda, čak i na dečjem igralištu. Politika je na pešačkom prelazu, politika je u asfaltu, politika je u svemu. Kad pričamo o asfaltu, stalno se, evo, dugo se već ne asfaltiraju ulice, je li tako? I kažu, nema tendera, nema asfaltne baze, problem je u radnicima, a znate kako mi rešimo taj problem? Odemo u ulicu gde su ogromne rupe, kupimo nekoliko pastrmki, izađemo sa štapovima za ribolov, malo pecamo ribu i sutra se stvore 10 kamiona. Sa 50... Dva dana je prošlo od prošli put od... Od te naše pecanja, posljednje, da. Od pecanja. Ali od, na primjer, proslava je rođendana jednoj rupi je prošao nepun dan. Kako tog dana je došao kamion, došao je asfalt, došao je valjak, došli su radnici po kom tenderu? To je izvrnut sistem do krajnjih granica. Tog dana ima tendera, a sad ljudi koji imaju problem, nikad gore ulice u Nišu nisu bile. Jednostavno, zašto ih ne asfaltiraju? Vi ste pecali ribe u rupi, a da li se političari peckaju na te vaše akcije? Da li znate neku reakciju? Da li ste nešto čuli? Znate kako, primetili smo da su pojedine tačke u gradu gde smo planirali da radimo akcije na neki način unapred rešene, bez našeg angažovanja. To znači da imate krtice? Incidencija, bilo to koincidencija ili ne, nama je drago da i pre našeg angažovanja se određeni problemi rešavaju. Tako da ćemo mi javno početi da pričamo o što više problema, da bi se ti problemi i pre naših akcija možda i rešili. Mi su bili srećni da tako. I sve ovo upućuje na jedan, po meni, veoma značajnu stvar, jedan zaključak, da smo mi neophodni zapravo u ovom gradu. Naše postojanje je u ovom gradu neophodno. I što reče moj kolega, ne 22, nego 222 gerilaca je potrebno da patrolira gradom i da pazi na njemu. Ono što je, gospodine Cirović, interesantno je da nekako dođu do tih informacija. Samo ću tri primjera, bilo ih je sijaset, možda više od 10 planiranih akcija koje su oni sredili bukvalno par dana pre nas. Mi, na primjer, osmislimo akciju da povedemo klince i da zaokružujemo sve žvake na gradskom trgu kredama i da to snijemo da bude fenomenalan snimak, oni nekako volšebno nađu mašinu i počnu da čiste te žvake. Fenomenalno. Mi u Voždovoj ulici se pojavio ogroman broj zbog onih stabala koje puštaju korenje i napravili su fenomenalne lakrade od asfalta. Talase od asfalta. I mi smo hteli da subučimo ono u havajke, sve što treba, kupaće, gaće, pozovemo drugarice i zapravo surfujemo na asfaltu. To nigde u svetu još nije bilo. Oni sljedeće nedelje nabave mašine i dođu tamo, raskopaju se i sada će da asfaltiraju. I to su fenomenalne stvari. I meni je drago kad se vlast upeca. Ono gde mi nije drago i gde nisam srećan, a ne znam da li će kolega Girilac da se složi, da se građani peci. I to se peci na neki način koji prilično mi nije jasan. Naprimjer, oni su, naša reakcija na sklanjanje onih kocki iz kazandžijskog sokačeta, bez pitanja građana, bez ičega je bila, hajmo mi onda da ofarbamo Tvrđavu u roze da bi bila lepša, pametnija, da dođu više turisti. Uzeli smo one Knauf table, obukli smo svoje odele i krenuli smo kao da krećemo Tvrđavu u roze virtualno. Međutim, kad pogledate vi komentare na vašem sajtu ili na drugim medijima, koliko hiljade ljudi su zaista pomislili da ćemo mi da farbamo Tvrđavu, to je nečuveno.
Oni su mesecima pričali o tome, pa ko im je dao dozvolu, pa što su izabrali tu roze boju, pa kako ću da se popnu, pa... Mislim, to su neverovatne stvari. Kad upecate građani na koji ne razmišljaju, možda su, nije jasno, ne znam kako to da objasnim nikako. Možda su građani navikli na da je laž stvarnost? Pa, plivaju neki u toj virtualnoj, zapravo izvitoperenoj stvarnosti i ponekad i sami sebe umeju da slažu. Da, možda je to najgore kad sami sebe slažu. Nismo se nešto mnogo dotakli pitanja aerodroma, na kraju, šta je vaše mišljenje? Ne mislim na kraju emisije, nego na kraju afere aerodrom. Ovo je bilo najmanje što smo mogli da uradimo. Neki su se pitali zašto gerilci ne organizuju doček srpskih fudbalera na aerodromu, kao ideju. Pa, dobra ideja, da smo čuli, mogli smo da onako da je razmotrimo. Mada je sreća, po Nišu ima puno onih igračkica aviona. Tako da ako se bilo koji Nišlju želi stvarno letenje aviona, može da ode do Parka Svetog Save, da ode do Tvrđave, do Forum Shopping centra. Imate sjajno one aviončiće, ubacite samo 10 dinara i vozite se koliko hoćete. Jer mislim da je to građanima sasvim dovoljno. Eto, jer nije bilo neke prevelike reakcije. Šta mi možemo da uradimo na tome? Mislim, došli su li rekli su morate da date preduzeće koje radi, koje ima zaposlene, koje stvara dobit, koje ima toliko linija i ovi ljudi koji su u toj skupštini jednostavno su izglasali i obesmislili celo postojanje lokalne samouprave. Mislim, ako aerodrom nije u interesu građana Niša, ja ne znam šta jeste. Vaša svaka akcija zazove usijanost na društvenim mrežama. Ali da li posle te akcije dođu ljudi koji se priključe posle te akcije? Tu postoji neka proporcija, disproporcija u svemu tome? Nedovoljno, iz više razloga. Prvo zbog toga što smo anonimni. Ne znaju gde da dođu i gde da nas potraže. Vrlo mali i limitiran broj ljudi u Nišu zaista zna ko smo. I to su uglavnom ljudi koji su iz najbližeg našeg okruženja. Ono što mi želimo je da izazovemo da oni pokrenu svoje akcije. I da onda mi podržimo te akcije. Bilo ih je samo na prste, može da se nabroji, tako što je, ne znam, jedan čovjek u Komrenu stavio na svojoj njivi su mu isipali đubri, on je stavio jednostavno, ovo je javna deponija, slobodno sipajte, ironično. Ali nema tih nekih reakcija da građani, mi smo hteli da imamo tu snagu da kažemo napravite bilo šta i slobodno ako vas je strah kažete da su to uradili niški gerilci. Mislim da je to super maska da možete da se sakrijete iza nas. Dobar pokušaj je bio sad ovog gospodina Boškovića koji je radio neko masovno sađenje rupa sa cvećem i na 20 lokacija je animirao ljude. Hoću da vam kažem da Urbana Gerila možda učestvovala u jednoj ili dve lokacije, ostalih 18 nisu naše. To je ono što me ohrabruje, što mislim da ljudi nekako dobijaju hrabrost, a mi možemo samo dodatno da ih ohrabrimo da budu dobri, da srede svoja dvorišta i još jednom ću da ponovim, niko drugi neće da dođe da to uradi za njih. Mi bi želeli, ali ovo ogroman grad da bi stigli sve da uradimo. Dakle, to treba da bude jedan širi pokret bez hijerarhije koji će da uključi sve građane za te ideje. Svakako da to treba da se omasovi, treba da maltene dnevno postoje akcije urbane gerile i mislim da je da niko ne treba urbanu gerilu da smatra kao svog oponenta. U bilo kom smislu, urbana gerila je korisna za grad Niš. Urbana gerila radi na dobrobit lokalne zajednice i svih građana našeg grada. Da, svaku će uvek da vas pita, hoćete se kandidujete na nekim izborima možda? Ne, ovo je dovoljan politički angažman i najsnažnija poruka koja može građanima da se ponese. Komšije, ako su vam razrušene klupice ispred zgrade, uzmite i sredite ih, budite gerilci za sebe sami. Za klinci isto, kad vam nešto smeta, uradite tu stvar za sebe. Nekako su mi klinci, ovi srednjoškolci i studenti uspavani. Mislim da tu ima puno energije koja mora da se iskoristi na neki način. Oni se jednostavno slože na fakultetu, na primjer, treba da se, ne znam, ajde napravi infolinija ili radio fakulteta koji bi delili informacije, oni odu u dekanat, potraže 50.000 dinara i oni kažu, pa znate šta, nema 50.000 dinara i oni se pomire s tim i odu kući. A njihova godišnja školarina jednog studenta košta 1.000 evra. Pa ja bih blokirao fakultet. Mislim, ne znam šta bi moglo da me zaustavi. Prvo bih blokirao, rekao bi mora da se to uradi, a druga stvar, stavio bi jednu kutiju ispred dekanata i stavio bi ubacite bar 5% vaše mesečne plate i za 13 dana imamo svoj radio. Ne znam da li me razumete oko čega. Toliko nema energije da ja sam onako prilično zabezeknut.
Što se tiče politike, ovo su ozbiljni politički stavovi i problemi, ali mi se ne bavimo politikom. Mi smo aktivisti, želimo da ovaj grad bude lepši, pametniji, ali za to nam treba bolja, uspešnija, efikasnija vlast od ove. Nam se sam bio dovoljno korektan. Ko su vaši uzori uopšte? Imate neke uzore u nekim širim pokretima? Ja bih samo dodao da ovih dana svi pratimo svetsko prvenstvo u fudbalu koje se održava u Rusiji i navijači japanske reprezentacije su nakon utakmice ostali na tribini i izveli jednu gerilsku akciju koja je odjeknula širom sveta i izazvala jako pozitivne reakcije. Oni su uzeli kese i počistili svo smeće sa tribine na kojoj su bili. Oni treba da budu uzor ne samo nas, nego svih građana Niša, kako treba se ponašati, ne samo kod kuće, nego i kad se odu gosti. Da kažemo da su to naši uzori. Moj uzor je komšinica iz Romanijske ulice. Neću da ispomenim ime, ali medije već dovoljno znaju, koja godišnje organizuje više od 20 akcija namenjene komšijama iz Romanijske ulice. To je uskršnji bazar, novogodišnja predstava, čišćenje dvorišta, pomoć ugroženoj deci, sređivanje ulice, sađenje cveća. Mene ona pokreće. Ja nju kad vidim sa kojom energijom ona to radi potpuno volonterski, meni je prosto neverovatno da ne iskoristim ogromnu snagu mojih prijatelja i vrednosti koje zajedno delimo. To su ogromne lokal patriote, ozbiljni ljudi u ozbiljnim godinama koje rade za svoj grad. Eto, meni je to dovoljno i mene to zadovoljava. Da, skoro ste reku Nišavu preimenovali u Savu, pa hoćete li dovesti Dunav u Niš? Pa, ako bude više tih voda koje stižu iz Beograda, možda i reka Sava naraste do tih gabarita da je potrebno i veće korito i veće vode na masu. Da, pa možda i... Skoro smo pričali, mislim, Gerilac broj 2 ima sjajne razmišljenje na tu temu. Ako već imamo opštinu Palilula, bolje da je prisjedinimo u beogradskoj opštini Palilula. Sigurno bi bilo jače i bolje i snažnije. Ili, na primjer, spomenik Bubnju. Prilično malo ljudi ode na Bubanj. Ali kad bi ga odneli na Bubanj potok, verovatno bi više ljudi prošlo tamo i od turizma mogli turističku organizaciju Niš da izdržavamo. To bi bile sjajne stvari. Ne znam da li ima još nešto. Možda bi mogli fudbalski klub Radnički iz Niša da se fuzioniše sa beogradskim Radničkim. I da igra Evropu, misliš tu? Mislim da bi se onda cela država brinula od njemu. Jer vi sad igrate kup UEFA i javite ko su protivnici fudbalskom klubu Spartak, fudbalskom klubu da. Partizan i na nacionalnim medija nigde ne javite s kim igra Radnički. Da, ne jave. Ali mi to živimo u nekoj drugoj državi ili smo mi građani drugog reda. E tu Gerilci mora da odreaguje. I mi ćemo sad smisliti neku akciju za fudbalski klub Radnički. Kao u onom sjajnom crtanom filmu koji završava jednom porukom, ako ih ne možeš pobediti, ti im se pridruži. Deo grada koji se zove Trošarina, zašto ne preseliti u istoimeni deo Beograda? Pa on ima više šanse da se razvije na taj način. Da, da, zanimljive su to ideje, samo u Beogradu nema više železničke stanice, pa možda da im pozajmimo našu železničku stanicu. Ma šta će im železnička kad sad imaju dva aerodroma, sad mogu da putuju i među... Šta će im uopšte železnička? Da, mislite da neće vozovima, da. Ma šta će to njima, oni su prevazišli to. Mogli bi malo da vrate na opa, se vratimo u ono vreme tramvaja. Zaboravili ste spomenete kanal Morava-Vardar. Možda je to jedan transfer za buduće. Da li to još aktuelno Kako ne? Kako ne? Niko nije rekao da nije. Da, da. Bližimo se kraju, možda ne bi loše da najavite neke akcije, ovako, neka ekskluziva. Ja bih volio da građani prate, da to što se desi, možda su uradili gerilci, ja bih više volio da nisu. Očekujem da u narednom periodu lepšeg vremena zaista izađemo i prisredimo malo svoja dvorišta, protresemo malo te učmale tepihe na svaki način i malo dati zadatak ovim javnim preduzećima da zaista rade stvar. Ono što samo ne bi volio da se pogrešno shvati da smo mi upereni samo protiv vlasti ili samo protiv javnih preduzeća. Mi dugo snimamo već mesecima obične građane. U pitanju je gerilska akcija koja se zove Bulevarska olimpijada. Mi na bulevaru tamo, na početku bulevara imate jasno označena mesta gde ne bi trebali pešaci da prelaze.
imate pešački prelaz na samom početku bulevara kod ideje i pešački prelaz kod doma zdravlja. I tu nije neka velika razdaljina gde vi ne možete da odete do pešačkog prelaza. Vi u roku od sat vremena na stotine ljudi možete da uhvatite koji preskaču te ograde. Mislim, Sergej Bubka je odličan trener za te ljude. Oni super treniraju. Mi im stalno dajemo ocene i uskoro ćemo da izbacimo taj klip. I pratimo ih po kategorijama, u muškim parovima, u ženskim dublovima, sa malom decom, sa teretom, bez torbi. Tako da ima više kategorije, više načina na koje ljudi rade pogrešno, na koji pogrešan način prelaze tu ulicu, a što je istini za volju i vrlo opasno. To je glavna naša poruka, da je zaista opasno u tom dijelu gde se automobili kreću velikom brzinom prelaziti ulicu. Tako da je naša poruka tu. Mislim, nije smešno, mi često smo i sarkastični i cinični, ali bojim se da neko dok ne pogine na tom mestu nećemo da se uhvatimo u koštac sa tim problemom. To je kao onaj most u brzom brodu dok izrazito ne padne. Mene to, mene to jako brine. Evo sad, skoro je bilo u 7. juli jedna nezgoda, danima nije radio semafor. I ja sam samo u nekom trenutku pomislio, ljudi, ovde će nešto da se desi, i zaista je bila nezgoda. I volšebno, posle sat vremena, opet rade semafor i sve je u redu, a to što su povređena dva naša sugrađana i tri deteta, to nema veze, to niko neće da odgovara. Ja vam o tome pričam. I ovom prilikom ću da iskoristim da čestitam gospođi Miris bulevara Nemanjića broj 5. Ona je najviše puta preskočila, preskakala je sa decom, sa dve torbe spijace, tako da ona onako naš šampion, ja joj čestitam, nadam se da će primiti nagradu. I u ovom sportskom delu, ali i umetničkom izrazu je pobedila bez konkurencije. Umetnički dojam. Tako, ostavio da najbolji dojam. Za kraj pitanje za obojicu, kada ćemo postati bolji? Kada sami odlučimo da budemo bolji, niko neće da nas to nauči, niti će neko doći sa strane, jednostavno treba da pogledamo u svoje dvorište, da provetrimo malo stanove, da istresemo tepihe i kad izađemo sledeći put na izbore, da dobro promislimo još jednom za koga glasamo. Onog jutra kada na internetu vidimo da je još neko uradio neku akciju poput nas, shvatit ćemo da se nešto pokreće, a onoga dana kada ne budemo imali više ideja za naše ulične akcije, shvatit ćemo da je sve okej. Da je u ovom gradu nešto što je na zadovoljavajući način i što je nama odgovaralo. Hvala vam na gostovanju, želim vam manje posla. Bila je ovo Niška gerila i emisija 15 plus 15 minuta. Moje ime je Milan Zirojević.